dobrodošli u novi video uzeti krvnu trojka. Yeah. Hello. Malo sam igrao. To nisam ni igrao. Malo sam bio proširio bazu. Ovdje sam dodao fabrikator, storage box i za pup dodajem. I tu je Gizmo. Ok, ja znam da gledam i gameplay. Ok, volim i gameplay, ok. Danas ćemo ići u potrebu sa tapeđarom. Danas ćemo probati da je nađemo. Ako je nađemo, mislim, ja sam već imala, ali je umrla. Od Diloa, bio sam stavio na pasivu, Dilo je level 200. I kad sam igrao, dok sam išao po stvari po fabrikator. Gde mi je... Evo te su. Daj mi biotoksina. Terra si spremna. Samo da vidim da imam. Ok, treba mi bola. Ok, 7 bola. Samo da spremim. Sad dok se to pravi, idem da vidim da im mogu popraviti deo armora. Na primjer glava i to. Kad je da ne mogu. Ok, idemo. Sad ću da idemo po... Samo da ga malo ubijemo. Bi! Yeah, nećemo. Sad si dead. Da idemo koleo da ga pritamimo. Teti ga cviri. Gledamo što uzmem malo mesa. Da ubijemo ovu dodo. Znaš, kako si? Od tebe neću da ubijem ipak. Glupi pufisarus. Mene, ok. Sad ćemo da krenemo i verovatno ću da katujem skoro ceo, znači katat ću mnogo delova. Jer mogu samo do 15 minuta jer još uvijek ne mogu da verifikujem nalog. Ok, sad let's go. Ko si lav, to znam. Muško žensko. Jer ako je žensko, muško. Moj raptor je žensko. Znači da ga privitomimo i da imamo bijelatove. Jup. Koji si ti lav? 120, oni su 11. Okej. Ako nađemo neki veliki level žensko trajka, privitomit ću ga van kamere. Jer 100 dana. Samo da reloadam pusu. Kako? Ako mi nešto napadne, kako mogu da se odbranim. Prate liko ono volko je u nebu. Baronix? Ko si to Baronix? U žensku? Nice! I šta man ono je level koji ja tražim, barem koji mora da bude, ga ubija privitomio. Ali tapeđaru, ako bude level 5 i žensko privitomljavam, ok? Privitomljavam. Sad ću da katam, ne da katam. Kada je taj crnoboa, neko ne znam što je taj crnoboa, ima big zmija. Šta sam sad htjela da? Nope, tu su karapočupusu. Da. Baš tako izgovara, ali... Kapočopulu. Nema ove explore note. Nice. Eto, i prošle epizode po našoj, mislim, u prošlom partu i epizode, kako god vi hoćete da kažete, smo našli još jedan dosijer.
Znači, sad ću na svaku epizodu da nađemo onaj dosije neki. Idemo u... Oh my god. Idemo u Skriveno jezero. Jer tu sam dosta puta našao tapedžaru. Sljedeći put kad se vidimo, bit ću kod Skrivenog jezera. Nisam stigla do Skrivenog jezera, ali smo našli tapejaru. Ok, to ćemo pritamamo samo što je žensko. Ok, da ćemo da siđemo. Ok. Da ćemo da probamo. Ne! Da, jes. Spavaj, sunce ti poljubim. Juuu, zašto? No. Što ti kao? Tukaj mi bo prejak. Nađem novu tapedžaru. Ok, sad ćemo se vidjeti kod Skrivenog jezera. Ili možda preko nađem neku novu tapedžaru. I moram da napravim novi bod, da. Peace, da se vidimo dok ne nađem na Skriveno jezero ili nađem neku novu tapedžaru. Jupi! Znači, evo me u Skriveno jezero. Nema tapedžare. To me baš malo ljuti. Mislim, ovo. Imam. Ok. Ništa, ćemo ići po ovoj drop. Koji je pao u grafiku. Ništa u tom dropu. Oh my god! Šta, brate? Tražim tapedžaru 5 godina, ono. Treba napravim krevet da prespavam. Da vidimo šta mi treba. Treba mi samo fiber. Najlakša stvar ikada. Fiber. Đubre jedno. Živaću đubre. Sad ću da tu ubijem. Emerald. Ok, samo ovo je fiber. A nije pao u grafiku. Vidi, nije pao. Ja sam gledao ovdje. Ovako. Oj, ovo je tik palo. I šta ima? Ok. Ok, treba mi jedan sleeping bag. Mislim, ko ću da pika. Ok. Ako neki teren ima da ga... Pip. Aha. A či ja ovdje ne mogu. Ali ovdje pa no.
Idemo samo da... Tu spava. I vode. Da li sad mogu da spavam? Hvala, još 4. Što? 2 puta, ja trebam 2 puta spavam. Mother, stupid. Ok. A sad smo to rešili. Drži kod tebe da budeš tu kod tebe sporije kvari. Ok. Sad. Ako ne nađemo tapejaru, propitomit ćemo nešto što će mi trebati. Ako propitomimo nešto, ime, obavezno napišite mi ime u komentarima, ako nekako dozvolim mi komentari. Ok, sad ću da vidjet ćemo se kada nađem nešto što će mi trebati. Ok, našla sam T-Rexa. Sada sam da ga propitomljavam. Jako si low! Pa ka si pre low... Ubi manj tog raptora. Hvala ti. To si takav low! Ništa ne moram da ga propitomim ovim bovom. Ja sam ga gažao 2 puta, strela mi gleda koliko je halca mu ostavio. Ti beži da te napadne ovaj T-Rex pa da mi odvuče 3 pažnje od tebe. Mogu sad da ga one-shotujem ako smiri. Baba Booey. Ok. Pip. Rodinjo. Yes, to radi slobodno. Plati. Zašto mogu da vidim tvoj torpor? Ne mogu da pogodim još jednom ovim jakim bolom, će da umre. Ja ću sada probam da vam pokazujem što više mogu. O ne. Da zapravo. Sad ćemo da se vidimo ako ga ubijem ili ako ga unesvesim, da se zna. Više neću nikad ništa da propitomim u mom životu. Lik je krenuo da bega. Pa ne, on mene te ubije. Šta propitomim, ne znam. Ništa, ovo je to. Ovo će da bude i kraj za ovu epizodu. Napišite u komentarima što da propitomim i molim vas, nemojte da bude nešto iz pećine. Ako nešto iz pećine, ne radim to, da se zna. Ok, ne radim to. Ok, to je to i... Ćao!